Imamo pohvale kad god dolaze ljudi. A je, pa vidimo. To je 2006. Ja sam to prošao. Znaš zašto ti ovo sve pričaš, ja Džaja? S kim se ti družiš, Džaja? Koji su tvoji drugovi? Moji drugovi. A zašto ti ovo sve radiš? 30 godina jedni tisti. Jedni tisti. Tako je. Jesi se družio s Hristom Lakićem u oktober, novembar? Ili ja, ne, nikad u životu. Nikad. Zašto? S kim se družio? Ja sa Verom Dukićem. Sa Verom Dukićem. Sa Duškom Globarevićem, ja sa Guzom Vujovićem, a viš nisi, sa svakim. Ali je, to su tvoji ti špijuni što ne, ti prenosi. Ne, pa nema, neka su špijuni, razovi kako budući. Mene je govorio 100 puta teže stvari za tebi za savez, nego ti ostali. Kako je bila situacija kad je Iskra ispala? Pa ne možeš znati, ja sad sve raz da pričam, Iskra ispala iz lige. Ne znam, zbog nekih sudijskih odluka. Da se vratimo... Moraju da znaju, Džaja, ko si ti, što si ti, Džaja. Tako je, je li Bog da, je li Bog da, i tako je, treba da zemlju. Ajde da se vratimo sad ponovo. Imaš problema, Džaja. Ti imaš ozbiljnih problema sa tvojim okruženjem, ja ti kažem. Moje okruženje? Tvoje okruženje, ozbiljan tvoj problem. Što? Kumovska pa pričamo ko je kome, kum, opet se ne čujemo. Meni Bato kum. Je li Bato kum sa Savićevićem? Ne. Da ja znam. S kojim Savićević? Pa, istina. Pa ti izmišljaš stvari. Ja izmišljam stvari. Ba, to je supruge, žena, ja mislim da je kuma sa tvojom porodicom. Da prop. Ti si ufati stakva, znaš, ti pomenuš stakva. Pa ti nisi svjestan izgovorenih priča. A ti si svjestan. Ti su optužio sve Džaja, ljude, sve trenere Džaja. Sve trenere da ne vjeruju igračima. A ti podržavaš što rade ove stvari onda tako? Ja ih podržavam. Tako je. Ti vi pišete sramna saopštenja i saveza i pušta tu javno. Koja sramna saopštenja? Svako sramno saopštenja. Nikoga nije lakše smijeniti u Crnoj Gori od mene. Kogod ima većinu, u po bijela dana, u po bijela noći može da dođe i da me smijeni. Ko ima većinu. Ja nisam problem. Ta druga grupacija kojoj on pripada, nemaju većinu. To je istina, to je laž samo tako. To nije no istina, to su tvoji drugovi, ba, to je tvoje, družili se ja s Bato. Družio si se ti s Bato. Ja sam se družio s Bato, gdje si me vidio s Bato, on se družio. Po čega, Džaja, znaš kako sam zaradio, Džaja? Ja isto, Dejan. Pol, ti. Ja isto, Dejan. 50 puta manje od mene, stotinu. Ne znam, ti si zarađivao neke druge parao. Koje, a? Za mene su 5 puta plaćali transfer klubovi. Ajde, ćemo da napravimo. Evo, sad ću ti reći jednu stvar. Puna su ti usta Peđe Mijatovića, ja Peđe ovamo. Mene Peđe Mijatović. Pa koliko si ga puta spominjao ovoj emisiji ovdje? Nisam. Nije dno. Nije dno. Ajde, ne izmišljaj čast. Ajmo se. Ne izmišljaj. Koliko je puta spomenuo Peđu? Gdje sam imao Peđu? Zna ko si. Znaš kada je čuo za tebe? 22. na svjetskom prvenstvu kad sam mu pokazao sliku. Znaš je ovoga čovjeka, on kreira javno mijenje u Crnoj Gori. Peđe Mijatović u Kataru. To je centar for budućnosti Partizana. Nije Radonjić, nije ovaj, ne znam. Evo, pitaj ga kada ga vidiš. Reko, sad je menadžer. A što to ima veze? Sad je menadžer. Ja sam mlađi od vas. Pa ne znate niko, Džaja. Ufatio si se ove emisije da plasiraš na istinu. Ja sam bio bez pet utakmica, želim. Ko? Selektor, tako? Ja pet od ne. Jedno sam bio. Pet si bio. A nisam ovo jednu. Ne, u taj ciklu sve. A jednu sam bio. Dobro, taj ciklu. Jednu sam bio. Dobro, taj ciklu bio si pričao. A jednu sam bio, Džaja. Rusija, Slovenija, Švajcarska, Luksemburg. I čitao pola drugog. To sam išao taj drugi. Taj sam išao. Nisam bio nijedno. Nisam bio ni igra. Isto sam bio. O jednu si nas zabavio 20 godina. Ja sam te o jednu zabavio. Nisi mene. A Džaja, nisi. Nego je manjini. Ja nisam u manjini. Ja sam za sebe, za sebe. Ja pričam stvari koje svi vidimo. Kaži mi koji veliki igrač je protiv mene. Kaži mi. Ajde, kaži mi. Mogu kaži mi evo ti od Damjanovića koji je... Mogu ti evo, sad ću reći jednu stvar. Gdje sam se kao predsjednik? Evo, poslušajem. Ja ću naći 150 na drugu stranu. Poslušajem. Naću 150 na drugu stranu. Ja neću nikad ući u savez, ali to je moj savez. I tamo ima sjajnih ljudi u savezu i sjajnih žena. A ima ljudi koji ne rade svoj posao kako treba. Kažemo, moraju da znaju da je na drugu stranu. Gledaoči isto more. Ljudi iz Podgorice šofru znaju. Koji to znaju? Ja ne znam. Znaju svi iz futbala. Koji to znaju? Futbalski ljudi. Šta znaju ljudi? Futbalski kad su... Ti što si ih ti okružio oko sebe što špijaju svakog živo. Pa nema... Znači, otiši prasi i trebali svijatela. Skroz dolje smo otiši. Ja ne bježim od ljudi sa kojima se druži. Da se pretvara... Ja ne bježim. Pa, ali ti se družiš sa ljudima koji ruše savez. Koji ne ruše savez? To je naš savez, nije to tvoj savez. Pa nije ti privatizovao savez, nije tebe familija ostavila savez, pa je to tvoj savez.